Dakle, obećali smo to. Hajmo da vidimo u čemu je zaista suština spora. I, dakle, šta je utisak, ko je prvi počeo? Evo, nešto smo čuli u uvodu, ali ono što spekulacije čini se da, Duško, vi ste prvi počeli. I ove silne... videla sam neku dosta zanimljivu montažu neke vaše konferencije za štampu koja nije montaža, gde su vam stvarno izvukli samo to koliko puta u roku od 30 minuta izgovorite Crvena zvezda. I u čemu je problem? Šta je vaš problem? Sada ću da vam kažem. Znači, ne slažem se s tom vašom konstatacijom da sam prvi počeo. Dobro. Rekao sam i gde je konkretno počelo, da je počelo s tim tekstom u novinama, a i sad dobijam potvrdu da sam dobro reagoval, to se odnosilo na mene. Ali, što se tiče montaže, konferencija je trajala sat i po i tema je bila odnos između Crvene, pošto sam ja i predsjednik Jugoslovenskog sportskog društva Partizan, osim toga što sam prevashodno trener Partizana, evo i ja i na ovaj večerašnji emisiju dolazim direktno s treninga, imali smo trening do 8 i sve. Ali i na toj konferenciji za štampu ja sam došao iz jedne situacije u klubu kad mi, znači klub koji igra i Euroligu i Jadransku ligu i sva ova domaća takmičenja i reprezentuje i ovaj grad i ovu zemlju, praktično su mi rekli u klubu da nemaju para za put u Krasnodar. Avijanske karte i hotel, pošto se tamo ne plaća reciprocitet sa ovim Rusima, jer oni, pošto su hoteli tamo dosta skuplje nego ovi ovde, CSKA i Lokomotiva, ne rade po principu reciprociteta, da mi njima platimo hotel u Beogradu, oni nama tamo, nego da praktično tamo moramo da imamo pare da platimo direktno. I došao sam tu na konferenciju, da vam ne pričam koliko već igrači nisu plaćeni, koji krvavo onako rade i jednim gestom ne pokazuju tu neku situaciju. Ja sam onako, kako da vam kažem, dosta iritiran, došao na tu konferenciju i ispričao kako je naše finansijsko stanje i u tome nekom kontekstu i poredio odnos države kad je u pitanju futbalski klub, odnosno sportsko društvo Crvena zvezda i Jugoslovensko sportsko društvo Partizan i njegovi klubovi. I normalno, prvo trajala je sat i po priče. Ako se o tome priča, možda je opet previše puta to ponovljeno. Dobro, ali hajte se ne vezimo za to. Čini se da nije ovo jedini primjer. Ja sam vam navela ovo, ali čini se da nema ni jedne vaše konferencije štampu da ne bismo mogli da uradimo sa montažom to isto i da vam je zvezda negde opsesija. Ali hajte da preskočimo sad te psihološke analize. Ako mogu, trener, izvinite, molim vas. Ako mogu da odgovorim na pitanje vaš. Znači, suština, u čemu je suština s moje strane, suština problema. Znači, ovako. Sponzorisanje fudbalskog kluba ili klubova ide od strane države preko javnih preduzeća. I to nema puno tih javnih preduzeća. To je Telekom, to je NIS ili Gazprom, jer u jednom delu je država vlasnik toga Gazproma, eventualno Dunav osiguranje. I da vam kažem ovako, znači kad je u pitanju... Da vas prekinem ja sa vrlo konkretnim pitanjem. Ali ja prekidate me tamo gde je suština problema. Na suštini vas i hvatam to. Samo mi kažete koliko ste dobili para. Dakle, ono što mi u javnosti znamo, to je da ste dobili 2 miliona evra. Opet vi me prekidate, pustite da vam ispričam. Pa kažete mi koliko je ta cifra, koliko ste dobili. Znači ovako, poređujemo koliko je sponzorstvo klubova... Ne, pitamo koliko ste dobili u ovoj sezoni para od države Srbije. Koliko vam je Vučić obezbedio sponzorstvo klubova? Suština je ovdje. Jeste dobili 2,5 miliona evra ili niste? Ne, ali suština je sledeća. 2011. godine, ne znam, može li da se približi? Može, sigurno, da. Znači, vidite, Branko Radunko, tadašnji direktor Telekoma, objavljuje da je potpisano najveće sponzorstvo u istoriji jugoslovenskog sporta.
i da se fudbalskom klubu Crvena zvezda daje godišnje 3 miliona evra svake godine od 2011. pa 4 godine iza toga. To se desilo posle u jednom periodu kada je kad su zvezdini navijači, koji su brojni od Partizanovih, neprestano skandirali na utakmicama Borisu Tadiću ubij se i spasi Srbiju i tako dalje. On je Đilas ga je doveo kod Vesića na stadion, šutirao je penale i posle toga je potpisano to najveće sponzorstvo u istoriji sporta srpskoga. Šta hoćete kažete? Reći vam se, hoćete li me pustiti 5 minuta? Ja ću pustiti gospodina Čovića bez upadanja ikome u reč. Ali da se dogovorimo da... Nema šta da se dogovorimo. Nema formu konferencija za štampu na kojoj me možete pričati u nedogled. Ja ću početi da... Ja ću tebi isto da... Ne. Ja svodim sve na pitanje. Ali neću da upadam tebi u reč, niti ti mene nemoj da upadaš u reč. Ne, nemoj... Gospodine Vujoševiću, daleko smo od... Nemoj da mi upadaš u reč, čoveče. Od komunikacije na ti... Nemoj da upadaš u reč, budi pristojan, ne u formi, nego u suštini. Imate 2000... Imate... Godinu dana pre toga se objavljuje... Gospodin Čović objavljuje prošle godine u žurnalu da je 2010. sa ovim NIS-om, odnosno sa Gazpromom, potpisano sponzorstvo na 4 miliona godišnje zvezdi i da je to sponzorstvo od prošle godine juna povećano još za 500.000. Znači godišnje 4 miliona. I sad vi kad saberete samo ta dva sponzorstva, imate, sračunajte koliko je to godina prošlo, s tim što je Telekom od decembra ove godine... Šta je suština, Duško? Suština je u parama, što oni dobijaju 15 puta više nego mi od države. Jel je... I čekite, ako ja pitam, jeste vi dobili 2,5 miliona, vi kažete... Nismo, milioni 700. Evo, doću vam tačno koliko smo dobili. Ako su oni dobili 15 puta više, koliko su oni onda dobili? To je dosta skandalo. Sportsko društvo, Zvezda, fudbalski klub ili košarkaški klub. Oni su dobili 1,5 miliona od države. Košarkaški klub, od države. Ali sportsko društvo, fudbal, Zvezde, je dobio 15 ili 20 puta više od Partizana. Jer je... Jel je Telekom? Samo još ovo da vam kažem. Telekom je... Stanite, to ćete mi reći malo kasnije. Dobro, reći malo kasnije. Izvolite. Niste me pustili da završim uopšte. Pa da završit ćete, imamo još 2 sata. Dobro. Ali sam vas pustila 7 minuta da govorite. Pa da on replicira na nešto završa. Ajde, završite. Znači, Telekom je od prošle godine još dao preko Arene 1,200,000 za televizijska prava fudbalskom klubu Crvena zvezda za neke televizijske prenose buduće godine, u sljedeće godine, a te pare su već uplaćene. Pa je Dunav osiguranje ukinulo sponzorstvo Partizanu košarkaškom klubu zbog toga što je u teškoj finansijskoj situaciji, a dalo je 400.000 u jednoj donacije fudbalskom klubu Crvena zvezda 26. decembra prošle godine. I ukupno, znači, u tih zadnjih 4-5 godina, oni su dobili jedno 15-16 miliona. Na drugoj strani, fudbalski klub Partizan je dobio 2010. 800.000 evra od EPS-a i dobio oko 200.000 u dve godine od Dunava. Znači, milion za tih 7 godina. Za to vreme je Zvezda dobila preko 15 miliona. Odnos države. Vi ne možete danas se bavite sportom vrhunskim ako nemate materijalnu osnovu i materijalnu bazu. Odnos države je prema Partizanu u tom finansijskom smislu koliko dobija neuporedivo. Ne možete uporediti. Vidite, sredstva, to su činjenice koje stoje. E sad... Dobro. I budite sad ljubazni i trpite Čoviće ovoliko dugo koliko on trpeo vas. Pa sigurno. Naravno. Gospodin Vujošević neće prekinuti i da hoće. To je pod jedan. Pod dva, malo pre u onom prvom obraćenju sam čuo jednu rečenicu koja je ovako interesantna od gospodina Vujoševića, da je on priznao da je preterao u odgovoru na ono što sam ja rekao, hvatat ćemo se za vrat. To je super. I odlična je konstatacija. E sad, idemo na konkretne stvari. Znači, idemo na finansije. Čini se da je to suština. Tako je.
To je suština i suština je da objasnimo taj fenomen generalnog ponašanja stalnog napada na državu. Znači, za vreme SPS-a napadani su i SPS i ostali, onda su se tu uklopili Dačić i Boriša Vuković. Nakon dolaska DOS-a napadan je i Đinđić. Pare, pare i samo pare. Nakon odlaska Zoranovog napadan je i Boris Tadić. Kako otišao Zoran? Nemojte, molim vas, gospodine Vujoševiću, da me prekidate. A, izvinjavam se. Gospodine Čoviću, izvinjavam se. Odlično. Lepo je kad se izvinjavate. Lepo zvuči. Napadan je posle toga svaki sledeći premijer i svaka sledeća vlada je napadan. Znači, to je koncept koji je postavljen po sistemu ne kluba. Znači, ja nemam nikakav problem sa Partizanom. Niti sa Partizanom i navijačima. Mi imamo problem sa, generalno ja imam problem, mada nije moj lični uopšte, kada prepoznam jedan fenomen koji je postavljen, stalno pritiskaš i pričaš o parama, a nikada ne polažeš račune. A uzimaš pare od države. E sad, pošto ćemo se stalno vrtiti oko toga, jer to je ključna tema, jako je važno, kada pričamo o parama, da budemo konkretni. Možemo da budemo konkretni i ja ću prvo da odgovorim na nešto što nije istina. A Crvena zvezda je da, vi ste u pripremi emisije verovatno videli da je Crvena zvezda sve postavila transparentno. I ja to pričam za košarkaški klub i nemojte, molim vas, da me prekidete. Ne, pokazala sam vam da, videla sam. Znači, Crvena zvezda je dala sve svoje podatke transparentno. I košarkaški klub, a tek fudbalski klub, koji ima radnu grupu, koja je napravila ovakvu knjigu, presek financija od 1991. godine, pa na ovam. Kompletno, po svim godinama, i dijagrami i tako dalje, a nakon toga su ušli i organi uprave kriminalističke policije koji su radili nešto više od godinu dana. Mislim da su bili u Partizanu, mislim da su završili svoj posao i mislim da ćemo uskoro imati epiloge toga šta su tamo ljudi radili i šta su sve našli i u fudbalskom klubu Zvezda i u fudbalskom klubu Partizan. Šta to znači? Netačna je stvar da je Telekom Crvenoj zvezdi, fudbalskom klubu Crvenoj zvezdi sipao ne znam kakve pare. Ono što je apsolutno tačno kada je Crvena zvezda fudbalski klub u pitanju, malo ću da se dotaknem fudbalskog kluba, to je da je 17. juna 2011. godine potpisan ugovor između fudbalskog kluba Crvena zvezda Telekom i između fudbalskog kluba Crvena zvezda i Telekoma na 239 miliona i 200 hiljada dinara. Taj ugovor se otplaćuje sponzorski na mesečne rate koje su pod 5 miliona i 200 hiljada dinara mesečno. Od 1. 7. 2011. godine je počela otplata, ide u 46 rata, znači traje 3 godine i 10 meseci. Ono što još na to treba dodati, to je da je Crvena zvezda, fudbalski klub, napravila, pročitat ću vam i taj podatak, napravila projekat, paralelno sa ovim ugovorom, fudbalski klub Crvena zvezda je napravila projekat zvezdina tarifa, prodato je 700.000 prepaid kartica po 200 dinara. Takođe, više od 8 miliona dopuna po posebnim prosečnim cenama od 100 do 150 dinara. I zaključeno je 13.000 postpaid ugovora. Bruto prihod Telekoma od tog posla u ovom periodu je više od 21 milion evra. A ako uzmemo da je ovde Zvezda dobila, hajde, 2 miliona i 300 hiljada evra ili dobija sukcesivno, što je asignacionim ugovorom vezano za vraćanje kredita Banka Intezi, onda znači da je Crvena Zvezda obezbedila 21 milion evra Telekomu iz direktnog posla, to je posao marketinga, jer nijedan predsednik Crvene zvezde, za razliku od predsednika Partizana, nije rekao šta će Crvenoj zvezdi marketing. Kao što su u Partizanu rekli šta će nama marketing, pa svi znaju ko je Partizan. Pa naravno svi znaju ko je Partizan. Udariš po državi, udariš po funkcionerima, oni koji ti se odupru, onda i građaš lično,
pokušavaš lično da ih diskredituješ, te su mali, te su banda, petočlana, gde opet laž, nije petočlana banda. Nego četvoročlana. Nemoj da mešate Tanju Pešić. Ko su članovi četvoročlane bande? Mislim na privremeni organ grada Beograda. Vratit ćemo, doći ćemo i na to. Jedan od tih članova je, samo sačekajte, jedan od tih članova je i gospodin Siniša Mali, koji je predsednik upravnog odbora komercijalne bande. Komercijalne banke. Pa dobro. Izvinite, ovo će ostati zabeležiti. Ne, ne, ne treba. Možda je moj lapsus, nema nikakvih problema, ali... Ima Freud teoriju lapsi. Da, da. Interesantna je ta Freudova teorija lapsusa, ali to nije daleko od istine. Kad se pogleda koliko je para dobio Partizan, košarkaški klub od iste komercijalne banke i gde je čovek obezbedio kao predsednik upravnog odbora i pare i garanciju za Evroligu i na kraju je nazvan banditom. Ali da se vratimo na konkretne stvari. Molim vas, slušali smo epizodu. Znači, Telekom Srbije. Telekom Srbije, rekao sam vam za fudbalski klub. I još ću vam reći. Telekom Srbije, Crna zvezda se zove Crna zvezda Telekom. Je košarkaškom klubu Partizan od 2001. godine do 2014. do danas, ajde, uplatio 3.996.148,88 evra. U prošloj godini 700.405,73 evra. U 2014. 51.789,80 evra. Činjenično se smanjuje. Ne, molim? Činjenično se smanjuje. Ne, ne, tek je počela 2014. godina, a vi ste nestrpljivi, treba još da im uplati 45 miliona. A mi se zovemo Telekom, a mi smo stalno kao Crna zvezda napadnuti, a oni nikad izađu sa svojim bilansima. Izvalite. Ne, nismo još završili. Komercijalna banka je u poslednjih 9 godina uplatila Partizanu 1.765.000 evra. Dunav osiguranje, koje je malo prepomenuto, je uplatilo 155 miliona dinara. U 2013. godini je uplatilo 18 miliona. Ajmo po godinama. 2009. 2 miliona, 2010. 48 miliona, 2011. 42 miliona, 2012. 45 miliona, 2013. 18 miliona. Crvena zvezda, fudbalski klub. Kome? Vama, Partizanu. Košarci ili fudbal? Vama, Partizanu. Pa vi ste predsednik Jugoslovenskog sportskog društva. Pa ne, samo da ne mešate zbog ljudi. Pa vi ćete nam razvrstati koliko ste dobili para. Dobro, dobro. I nemojte da nam prekidate. Crvena zvezda je dobila 34 miliona dinara. Fudbalski klub. Da, sirota. To je propolaži da smo dobili 10 ili 15 puta više. NIS. 15 puta više ste dobili. NIS koji se pominje je uplatio Partizanu, košarkaškom klubu. I ovo se najviše odnosi sve na košarkaški klub. Jer fudbal i ne dobija puno para od države. I nikada nije ni dobio. 3 miliona evra od sezone 6-7 do zaključno 13-14. Napadana vlada Srbije, ova poslednja, je obezbedila Partizanu od NIS-a 800.000 evra. A interesantan je moment kako je potpisan ugovor između košarkaškog kluba Partizan i NIS. Pre privatizacije ga je uterao Boris Tadić. Možemo da pričamo po godinama, samo malo, Olja, molim vas. Crvena zvezda od NIS-a. Pa to je najvažnija tema emisije. Crvena zvezda od NIS-a nije dobila ništa. I još samo jednu rečenicu. Gazprom, pa to je suština. To je suština. Jeste suština, divajte, o tome možete razgovarati. Pa ne možemo razgovarati ako ne raspolažemo ili ne želimo da raspolažemo istim podacima. Gazprom Njeft je ruska firma. To nije srpska firma. NIS je srpska firma. Crvena zvezda dobila nula. Čak su je zabranjivani ugovori za vreme Borisa Tadića. Postoje svedoci za to. Postoje svedoci. Gazprom Njeft je sponsor Crvene zvezde. Ali je on ruska firma. On je isti sponsor Crvene zvezde kao i Šalkea, kao i Zenita. Zašto je sponsor Crvene zvezde? Pa zato što je prepoznao brend Crvene zvezde na Balkanu. Kao jedan od najjačih brendova. To je njihova marketinška služba bukvalno prepoznala. To su činjenice, to su podaci... Apsolutno tačni. Ko ne veruje, može da ode da ih provjeri. Ne, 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 ali dobro. Izvolite, vi ih imate isto koji mi. Ne, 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 nego ajmo da vidimo... Da relativizujemo stvar, znači da pričamo činjenica. Pa evo, tu ste zato da uporijete činjenice. Naravno, treba pričati isključivo o činjenicama. I
prvo da je Telekom toliki sponsor Zvezde, pri tome ne treba prenebregnuti taj ugovor Arene, 1.200.000 neka buduća televizijska prava, što povećava za 1.200.000 i to oko 3.000.000, to je godišnja, znači puta 4 godine, to je 12 miliona. Netačno, ovo je ukupan ugovor Telekoma na 239 miliona dinara. Ne, to je godišnje. Netačno, to je laž. To što pričate, gospodine Vučeviću, to su činjenice. Evo ovde, pogledajte. To nisu činjenice, pokažite ugovor. Pokažite vi ugovor. Pokažite vi ugovor. Znači ono što vi kažete, to je tačno. Pa zato što vam pokazujem argumentovano papire. A vi imate još jedan model. Znači to je godišnje. Nemoj da me prekidate. Nemoj da me prekidate. Znači ja govorim sad. Hoćeš da prekidaš, bre. Znaš da te prekinem, jedno da bit će u direktno. Nemo priđamo ko Džajić što ti prišao. Pa šta je problem? A šta je problem? Opet prostakluk. Misliš da se neko plaši? Prostakluk. Ne, nego ti misliš da možda manipulišeš i da prekidaš. Ja sam tebe saslušao fin. Sa vama uopšte ne manipulišem i uopšte ne želim da se upustam u vaše blato i prostaklike. Ok, ajmo da čujemo. Ma ti si, bre, moralni gmizavac, bre, mislim, bre, čoveče, ti pričaš o blatu. To mi je referenca kad jedna baraba belosvetska može tako da kaže. Prvo... Čoveče, ja tebe nisam prekidao jednog momenta dok si pričao. Pusti mene, završim, ja ću tebe da pustim. Samo se ponašajte normalno, jer niko vas se ne plaši. Da, da. Niko vas se ne plaši. Pa što bi mi se plaši? Za mene ne stoji ni Vučić. Pa prekite sad u emisiji. Pa ovo ovako, jedan na jedan. Pa i tu bi loše prošlo. Da ću da vidimo pred publikom. Možemo, kad god hoćete. Pa evo sad. Evo ja sedim, tu sam. Ti sediš. Znači, radi se o jednoj godini Telekom ugovora. Primitivac, običan. Moralni gmizavac. Ovde ste svedok da ja ćutim kad on priča. Ne, ne, ali sam svedok i toga da ne možemo da čujemo sada odgovor na ovo što smo čuli. Da, ajmo da vidimo stvarno. Koliko je Partizan dobio, koliko je dobio Zvezda? Čuli smo malo pre argumentaciju da ste dobili 100 puta više od Zvezde. Ajmo da vidimo to tačno. I vi imate hartije i čovjek ima hartije. Šta kažu vaše? Pogledajte, mislim, možda mogu službe neke da ustanove. Razumete, da uzmu ugovor i sve. Ja ono što tvrdim, da je Telekomov ugovor godišnje 3 miliona, da je povećan za 1.200.000, fudbalskom klubu Crvene zvezde, da je povećan za 1.200.000, još preko ovih prava arene, da gospodin Čović kaže da je to odrađeno, da je Telekom dobar jer su navijači Zvezde preko prepaid kartica i tako dalje, da je Telekom iskansirao. Ispada da navijači Partizana ne koriste usluge Telekom. Šta bi bilo kad bismo mi preporučili njima da promene operatera za internet, za mobilne telefone i to, da vode računa gde sipaju gorivo i tako dalje. Jer ovako ispada da oni svojim parama finansiraju Telekom koji finansira Zvezdu. Telekom i Gazprom. Gazprom je firma gde država ima 50% svoga, nešto manje od 49% svoga vlasništva. A taj sponzorski ugovor sa Zvezdom je napravljen u momentu kada je Gazprom postao vlasnik NIS-a. Postao je vlasnik NIS-a za 400.000 kupujući sva ona naftna polja i u Vojvodini i u Angoliji i tako dalje. Prošle godine imao zaradu 500. Škundrić je bio resorni ministar i kao jedno od protivusluga za takvu veoma povoljnu trgovinu je bilo to da se Zvezdi izađe sa takvim ugovorom. To je odrađeno na takav način. Znači, to je direktno iz države odrađeno. Znači, u vreme Škundrićevog ministarstva tim sektorom energetike. Ja ne pričam. U redu, ali samo da vas pitam ovako. S kim ste vi u sporu? Jeste vi u sporu sa Čovićem, sa Telekomom, sa NIS-om, sa Vučićem? Ko odlučuje koliko para ide kome? Dakle, možemo da čujemo tu jednostavnu stvar. Pa pre svega sa državom smo u sporu. A država je ko? Država je... Mi ono što tvrdimo. Znači, za vreme... Da vas pitam najotvorenije. Vi mislite da ovo zavisi od Vučića. Da li, ne sada, nego da li proteklih 50 godina status jednog kluba zavisi od toga za koga navija onaj koji je u tom trenutku na vlasti? Jeste vi vodite bitku sa Vučićem ili s kim? Pa zavisi od čoveka. Razumete? Znači, zavisi od čoveka. Može neko bude predsednik. Evo, vi navijate za Zvezdu, ali ja verujem da ćete biti objektivni u ovoj emisiji. A da je, na primjer,
tamo teška reč, ne bi išao na taj teren jer čovjek navija za Zvezdu i nije objektivan i pripremio bi drugi teren. Prema tome i predsjednik možda navija za Partizan i za Zvezdu, da ima neke simpatije, a koliko će da to stavi u funkciju Partizana ili Zvezde, opet zavisi od ličnosti. Ali ono što je činjenica... Ja vas pitam šta se dešava, s kim, u čemu je spor? Sad ću vam reći. Znači, činjenica je da je u vreme Zorana Đinđića opet Zvezda imala, da je on, kad je u pitanju košarkaški klub Crvena Zvezda, koja je bila pre toga u teškoj situaciji, postavio svoja dva prva operativca, Vesića i Žiku Anđelkovića, direktno u košarkaški klub, i da su oni tu puno pomagali finansijski na svaki drugi način, da je i ta Zvezda bila favorizowana. Posle toga je došao Zoran Živković, koji je bio isto zvezdaš i dva puta u zvezdinim upravama. Posle toga je došao Koštunica, čija su dva glavna čoveka, braća Petrović, bili u Telekomu i u Dunavu. I bili su sponzori košarkaškog kluba Crvena Zvezda. Pa posle toga je došao Tadić, koji je... Navijao za Partizan. Koji je Partizanovac, koji je pomogao u nekim situacijama Partizanu i koji je posle Partizanovoga ulaska u Final Four obezbedio to sponzorstvo o kome se govori i onim političkim vezama od strane NIS-a. Znači, tad smo mi prvi put dobili ozbiljno neko sponzorstvo. Ne znam, tačno, verovatno ovdje ima dokumenta na koliko je, da li to nije više nego što je sad ovo NIS-ovo od 800.000, znači, mesečno po 8 meseci po 100.000. Međutim, i tada je bio Đilas, koji je zvezdaš, koji je pomogao da se uradi UPPR i da se obrišu dugovi Crvene Zvezde košarkaškog kluba, koji je ponovo vratio Žiku Anđelkovića u upravu. I sad je došao Vučić, koji je ostrašćeno svedočen zvezdaš i koji nastavlja tu tendenciju da se finansijska pomoć bude... Država se pretvorila u neku vrstu bankomata kad je u pitanju fudbalski klub Crvena Zvezda. Samo fudbalski klub ili košarkaški? Fudbalski klub, fudbalski klub, pričamo o fudbalskom klubu i... Pa ne, ja vas pitam, je za sve ili samo za fudbalski klub? Fudbalski klub. Fudbalski klub, jer ova sponzorstva idu pre svega njima. Razumete, znači ovo od Telekoma i ovo od Gazproma. To je oko 15 miliona do sad u ovom periodu evra. Za to vreme je Partizan fudbalski klub primio 1 milion evra. Znači odnos je 15:1. To država obezbeđuje takav odnos i to nije pošteno. I ja se borim protiv toga. Oprostite, moramo na pauzu. Analitičarka Vedrana Rudan, specijalno iz...